Dolazi nam jedna ozbiljna ekipa koja ima ispred sebe jedan ozbiljan projekat, jedan jako ozbiljan klub i koji nije menjao mnogo igrački kadar, tako da kažem, mi smo što se tiče nas izanalizirali prethodnu utakmicu i nadam se da nećemo da pravimo iste greške kao što smo pravili u subotu. Mislim da moramo dosta agresivnije da odigramo u nedelju i da samo tako možemo i sa tim pristupom da zabeležimo tri boda koja su nama jako bitna i pre svega da obradujemo ovu pirotsku publiku koju pozivam ovim putem da dođe u što većem broju u nedelju. Nema tu sredina terena da delimo ekipu nešto. Ekipa se sastoji iz 18 i više igrača, tu svi igraju i oni koji nisu 18, svi moraju da budu zajedno, tako da kažem, svi moramo da promenimo pristup, da igramo dosta agresivnije, jer to je jedna vojvođanska ekipa koja to ne odgovara, tako da mislim da imamo jako dobre šanse i da ćemo da izađemo zadovoljni svi iz te utakmice.